Dobar dan, dobrodošli na kanal Lako je kuvati. Danas pripremamo pitu od starog hleba. Kada vam ostane hleb od prethodnog dana, nemojte ga bacati, već ga možete upotrebiti za pripremu ukusnog doručka. Potreban vam je hleb od prethodnog dana, 1 struk praziluka, 4 jaja, 3 decilitra mlijeka, 2 čaše jogurta ili 4 decilitra jogurta, 1 decilitar ulja, 300 g sira, 200 g bilo kog kačkavalja, so, prašak za pecivo, origano, biber i susam. Krećemo sa pripremom. Najprije jaja umutite žicom ili viljuškom, potom dodajte 3 decilitra mlijeka i nastavite da mutite, a onda dodajte i 2 čaše ili 4 decilitra jogurta. To dobro umutite. Zatim dodajte 2 kašičice praška za pecivo, 2 kašičice soli, zatim origano i biber po ukusu. Ja sam dodala kašičicu i po origana i malo bibera. Promešajte, a zatim dodajte 1 decilitar ulja. Možete koristiti suncokretovo ili maslinovo ulje i nemojte preterivati sa uljem kako pita ne bi bila masna. Isickajte 300 g sira na kockice. Možete koristiti i fetu, ja sam koristila tvrdi mlečni sir. Potom 200 g kačkavalja podelite na dva dela. Prvi deo isickajte na kockice i dodajte u jaja i mlijeko, a drugu polovinu ostavite da narendate preko pite. Ja sam koristila mlečni kačkavalj, a vi možete koristiti bilo koji. Isickajte potom struk praziluka. Ja sam ga isekla na kružiće i onda ovako odvojila svaki kružić jer mi je tako lepše u piti. Potom narežite prvo polovinu hleba na kriške i secite nožem na sitne kockice ili možete kidati ovako rukama, što sitnije komade, i dodajte u mlijeko i jaja. Postepeno dodajte i mešajte. Pošto tečnost pada na dno posude, mešajte tako da parčiće hleba sa dna izvlačite na površinu i mešajte tako da odredite dobru gustinu pite. Kako pita ne bi bila ni previše mekana, a ni suva, postepeno dodajte hleb i nemojte previše pritiskati, već lagano mešajte. Nakon polovine hleba dodala sam još malo i tako dobro odredila gustinu pite. Dakle, ostala mi je 1/3 hleba za ovu količinu tečnosti. Tako ćete i vi, koliko budete dodali tečnosti, odrediti količinu hleba. Potom u činiju ili pleh u kome ćete peći, dodajte papir za pečenje ili podmažite uljem i izručite pitu. Nemojte previše pritiskati kada budete raspoređivali pitu, već lagano rasporedite. Potom lagano poravnajte i narendajte polovinu kačkavalja koju ste ostavili od ozgo ili nasecite kačkavalj na listiće. Dodajte zatim susam, 2-3 kašike susama po ukusu. Pecite na 180 stepeni 50-60 minuta da lepo porumeni. Potom dodajte od ozgo papir za pečenje i pecite na 100 stepeni još 20 minuta kako bi se pita i iznutra lepo ispekla. Evo kako pita lepo naraste u rerni. Jako lepo izgleda i lepo miriše. Pečenu pitu izvucite iz pleha i ostavite 10 minuta da se prohladi, a potom sečite. Pita je jako ukusna, lepo miriše i sočna je. Teško da će neko pogoditi da je pripremljena od starog hleba. Sastojke u njoj možete menjati. Možete dodati neku salamu po izboru. Ukoliko ne volite praziluk, možete i to izbaciti, a dodati nešto drugo. Popis svih sastojaka ostavit ću vam kao i uvek na strelici ispod videa. Hvala što pratite kanal Lako je kuvati. Ukoliko vam se video dopao, ostavite like i prijatno!